na kompjuter, ništa bez kafe ne može, naravno. Morala sam kafu da skuvam. Ovdje vidimo ko je tu sve. Prvi je bio Luka. Što neće sada mi pokaže chat. El Komandantice, pozdrav. Omer, Blanka, pozdrav. Una, Sana, pozdrav. Omere, pozdrav. Ana Tomas, pozdrav. Baka Duda, pozdrav. Baka Duda od Smokić. Stankoviću, gde si Stankoviću? Ček da okrećim sobu dok Val krene na rani. Baka Duda, nešto od Smokić. Dobro, sad dok vi ste se tu ispričali, dok sam ja zakuvala kafu. Pecanje s Aleksandrom, pozdrav. Sam nekog preskočila. Jao, ljudi, haos. Danas mi je bio dan, znači, naporan skroz. Cvijeta, Rajić, pozdrav. Biljana, Džanija, pozdrav. Da stavim još malo labela. Ok, Ana Tomas, pustite, ona je došla, odbegla od Zorke. Vera Hajduk, pozdrav, draga, bila sam na odmoru, nisam te gledala, baš si mi mila i nedostajala. Hvala, Vera. Merdija Peterson, pozdrav Merdija. Nada, pozdrav Nado. El Comandante, Biljo, ko te blokirao? Ljubiša, ne znam. Ana kaže, ja gledam reklame, ako vas baš zanima, za minut dolazim. Ana jedina gleda reklame, ljudi. Svi imate adblock, zato je meni zarada spala. Ana kaže, ne, nisam odbjegla od Zore, nikad nisam bila na njen pratilac. Aha, ba ja sam te razumela da si ti njoj donirala. El Komandantica, Elvise, ćao Elvise. Zajko, Zajko, gde si Zajko? Svi smo tu, još ima da nas dođe. Lajkujte, lajkujte. Squad Girl, gde si devojčice? Ana, Zajko, Barektarević, pozdrav. Svi smo tu, još malo, još malo. Obično nas bude 40-ak u četu. Vidi, ja upalila cigaru i zaboravila. Ona se ugasila. Sad sam krenula. Aha, ok, Ana, nisam, mislila sam da si ti bila duže kod nje. Ok. Biljana, jao, javi Smajlići, samo da se sklonim miš sa Smajlići. Kaže, Biljana, nekomer ne dolazi, ima da popusti blok. A El Comandante, Squad Girl, pozdrav. Ana, neću da lajkujem dok ne pređe 20. Evo, sad će da pređe 20. Što, jel imaš neki srećan broj na koji lajkuješ ili šta? Baka Duda, pozdravlja Miloša, Squad Girl, Sana, pozdrav. Blanka, Anči, pozdrav. Stanković, Baka Dudo, Ana, El Comandante. Joj, pišite svi pozdrav svima i to je to. Znači, pozdravljanje na 100 strana. Aha, kaže Ana, nemam srećen broj, nego ucenjujem ljude. Pa evo 25 lajkova već ima. El Comandante, Ana, nozdrva. Squad, zdravo svima. E, tako, lepo, zdravo svima i ono ne mora svakog pojedinačno. Znači, mislim, ok, neko to voli, ali joj, znači, ljudi, meni se vrti u glavi. Znači, imala sam takav dan, Cvjela je bio kod mene danas ceo dan. I onda je njemu došlo da on meni sređuje kuću. Znači, prošli put je bilo On je meni skroz ispomerao namještaj, stavio mi mašinu ovu ski trenažer za vežbanje na TA5. Ja ga natrla da skine sa TA5 i onda sam ja posle kad je on otišao pravila razmeštaj po kući i vraćala stvari gde su bile. Znači tad mi je sve pogubio šta je mogao i neke stvari je hvala Bogu ok pronašao, ali evo danas ga opet uhvatila manija da mi sređuje kujnu. I kako se zove... sređuje kujnu i onda mi je balone sve stavio u džakove i onda sam ga terala da ih vadi nazad. Pomerio mi je makazice koje mi uvek stoje pored šporeta da mogu da ih sečem ako sipam kafu ili đuveč kad sečem onu kesu ili nešto. Znači, stavio mi je tanjire na onaj, kako se zove, aparat za pravljenje hleba umesto da stavi u mašinu za sudove gde stoje sudovi. Znači sve ispomerao, hranu za mačke ispomerao, sve ispomerao i da sam ja na kraju pukla i samo sam mu rekla Cvele idi kući. Znači ja nisam više mogla da izdržim ni minut, znači jem što ga slušam ceo dan kako priča, znači pukla mi je glava. A jutro sam ustala rano i došao je po mene komšin sin da me vozi da im potpišem onu saglasnost za struju da mogu ljudi da uvedu. I onda je, kad smo stigli u Grodsku, nismo mogli nađemo notara, pa smo kružili po Grodskoj, pa smo došli do notara i notarka je rekla da mora to neko da nam sastavi to. Neka firma, kao ima dve firme koje sastavljaju ugovore i odemo do jedne firme, našli smo jednu firmu, ne radi, odemo do druge, ne radi. Znači svi su na nekoj pauzi, ono opušteno boli ih uvo. I mi se vratimo kod notarke kao jel možete nam dati papir pa ćemo sami da napišemo ono to i ja popunim sve šta je trebalo da dajem odobrenje i sve i on dečko ode do elektrodistribucije, tu sam ga sačekala, vratila se do zaklopača, on je morao da žuri negde jer rekao ostavi me samo kod prodavnice, ti piči nazad ne moraš da me vraćaš i onda sam čekala sat i po i više možda autobus, jer su dva autobusa bila navodno u kvaru zbog kiše i otišli su preko autoputa za Beograd. A jedna devojka na stanici je zvala GSP da prijavljuje što ona kasni na posao, već 3 sata je čekala autobus. I stigne na kraju autobus i ja se vratim, nekako na pola puta sretnem Cveleta, nosila sam kese, kišobran, sve živo, evo jure se mačke. I crkla sam i onda mi je Cvele probio mozak za ceo dan, znači i sad sam sva šlogirana, neispavana i haos totalno. Eto, morala sam to da vam ispričam, sad ne znam šta ste vi pisali. Pozdrav Nado! Joj! Sad se vratim. Baka Duda, Zoran se naljutio, nema ga. Pa naljutio se, ali ne može onako da se ponaša, Baka Dudo. Pozdrav, Zlato! Umorna sam, ne mogu da vam opišem. Ček da se vi ispozdravljate. Vrle mrale, pozdrav. Kaže, trebala si to da snimaš bar malo. Pa nisam mogla da nosim kameru, znači. Vidite kakve su mi oči, sva sam neispavana, umorna. Miki, Mikić, pozdrav, Jasna, pozdrav. Izvinite ako sam nekog preskočila. Ivane, pozdrav. Evo Jasna došla da pozdravi samo pa ide na spavanje. Laku noć Jasna. Ivan večer, Omere legendo, ostavi se blokiranja ovdje. Stanković, Alina, ti si dobra samo kad spavaš. Zlata Valentina, došlo mi moj sin malo pre, pa sad moram sa njim malo da se družim. Važi Zlato, pozdravite sina. Omer, Val, zašto ne ideš da spavaš? Daj i Jupiju da vodi live. Ma Jupi spava negde uveliko, tamo se na krevetu. Evo nam je Jecka, pozdrav Jecko. Kaže, ne kukaj Val o umoru, daj mi godine da vidiš kako se leti smok, pi kafu. Evo pijem kaficu. Morala sam da se iskukam, šta da radim, ja sam ko Omer, kukam samo. Merdija, pozdravi od Švedske, pozdrav Merdija. Biljana, Džanija, Omeru kaže, Ana, Stanković, znam, zato spavam što više. Ivan, El Komandantice i ti prs makni sa blokiranja. Damir Krušelj, pozdrav iz Nemačke, pozdrav Damire. Miki, Mikić, Val, šta se sinoć desilo? Pa ništa, sinoć je neki grom udario negde u nešto i onda je barem 5 puta nestajalo struje i dolazilo, znači ono, i zato se prekinuo live. Tako da ono, evo Stanković samo ti spava, evo ja kljucam. Luka, pozdrav za Švedsku, Baka Duda, lajkujte. Marina, pozdrav Marinče. Luka kaže, grom udario kad mu vreme nije, ali brzo se vratila struje, pa nestajala, pa se vraćala, pa nestajala, pa se vraćala, ali ja srećem uvek držim ovde na stolu pored baterijsku, znači uvek imam baterijsku na stolu, imam plus i na telefonu, samo da vidim malo, da posvetlim ovo, da sad je bolje ovako. Mnogo mi je tamna slika. Ne znam šta se dešava sa telefonom, ali počelo i meni ko Baka Dudi da potamljuje. Tonka, pozdrav Tonka. Samo nešto da pogledam. Kaže Ivan, alo Luka Miljkoviću, pozdrav Pekan. Ana, eto tamo ti pa uperi sebi lampu u oči, ahaha. Kaže Ana, da li će biti neka tema za razgovor? Pa može da bude i ne mora, mi se svi dopisujemo. Ja lupetam nešto, oni se dopisuju i tako to ide. Luka, pozdrav, dobro li ste? Ivan Tridišević. Evo ga, Zajko, generacijo, pozdrav. Merdija je obrisala poruku, Omer, Tonka, Jelas, pozdrav za srednjobosanski kanton. Marina, Zajko, generaciju, pozdrav. Evo, sve stalo. Hoćemo nešto da pričamo, ne znam, nešto da lupetamo ili Stankoviću pričaj neke viceve. Ja ako izdržim sat vremena da držim live, to će biti super. Može tema o ubrzanju vremena, može. I ja sam to čula da može da dođe do nekog ubrzanja vremena. Po nekim legendama koji su i Indijanci govorili, da će kao pred kraj vreme biti brže. E sad ne znam kako to ide ono. Ana kaže, vidiš kad neko obriše, a sve ostalo preskočiš. Ja nisam preskočila, ne vidim ništa ljudi. Miki ljudi, a znali ko gde je Minel? Eto, mene Baka Duda pitala što njih nije bilo. Pa možda su se odmorili malo. Ili imaju neke obaveze. Šta je to Leksić? Merdija pita. Tonka, ja sam na jugu Hrvatske. Pozdrav za Hrvatsku. Ivan kaže, sad moje standardno da sve ekstra ne pozdravljam. Dobro večer ekipo svima koji ste tu i dobro došli u live kod Val. Tako je, samo sve odjednom pozdraviš i ono, sve super. Miki kaže, Ana, uopšte mi ne izlazi obaveštenje i ne vidim da ima live. Ko? Ana, već je prebrzo, mi ovde letimo, a ne stižemo. Pa da. Stanković je digo ruke od tebe, ti si klasična žuharčina da ti kažem u oči. Dođi da mi kažeš u oči, Stankoviću. Luka Miljković, vreme se ubrzalo, vidi se kad se gleda u štopericu, sad 1 sekunda kao 1,3 sekunde ranije. Pa ko zna šta je to? Evo mi je Čupa došla da se uvali, ajde Čupa uvali se. Beli traži ženku, mora da ga sterilišem, znači samo da ga malo podgojim i jer on je izbegao sterilizaciju i onda kad sam vodila mački na sterilizaciju, on je pobegao, nisam njega mogla da uhvatim. Nije bio tu, inače bi poslala i njega, ali mora i on da se steriliše. Tako da ću zvati za nekih 20-30 dana, za mesec dana, i da kažem, kad ga baš vratim u normalu, da ga uhranim dobro, zvaću ove iz veterine Beograda dođu po njega i da bude miran i on, da se više ne maltretira, jer on kad ima to teranje, on ne jede, ne pije vodu, ništa, samo juri mački, znači to je sumanuto. Iznuren bude sav, pocepan, pokidan, tuče se s mačorima, a ovako kad se sterilišu mačke onda su mirne i nemaju te hormonske probleme. Marina, deca brže rastu, veća deca su kao odrasli, a mi stari brže starimo. Pa i toga ima. Gorjana, pozdrav. Ana kaže, a kako dođu? Nema, nisu hteli da dođu, nego smo ih mi nosili. Šta? Miki, meni nikad ni Val ne stigne kad ima live. Šta ti ne stigne, obaveštenje? Evo mi je Čupavica došla u krilo. Čupa, kakva je ko rakun. Mačka koja je kao rakun. Kako će mlađi, sreće. Kaže Ana, ajde bre, prati priču, Val, ahaha. Pa šta kad pišeš neke gluposti koje ne razumem? Squad Girl, zdravo, ponovo, šta ima novo? Pa ja sam rekla sve što sam se isfrustrirala od danas i više ne znam šta da pričam. Pozdrav za Čupu, ljepoticu malu. Ma Čupa je uvaljivač. Tonka, mace su preslatke, pusa za mace. Hvala Tonka, evo nam ga i Dacko, pozdrav Dacko. Ivan Tradišević, Omere, šta vam bi danas, je El Comandante čak blokiran u svom live-u? Ana kaže, da li vi tamo lako stvarate prijateljstvo? Pa mi smo se svi upoznali, dosta nas je na Viberu, pa se dopisujemo i tako. Pričamo, zeramo se uvek, svi se druže. Svi su ovde kod mene već duže vreme. I ja im dosađujem svima, stalno nešto zanovetam i tako. Zemljina osa se iskosila za par stepeni, usred toga se menja klima. Možda je to isto razlog. Ne znam, Marina. Miki kaže, Ana, pitanje za tebe. Šta ispade kad ukrstiš tog pita i neku pudlicu, odgovor pudlici oči, joj bože. Gorjanje jeste, Marina, i ja to primećujem. El Komandantica nešto pita dalje od hmelja. Dacko, El Komandantica, ćao. Luka, ne, onda bi napisao samo prvi deo rečenice et Ana Matović. Omer, ma Ivane, nešto se pokvarilo na live-u kod El, pa se pokvarilo YouTube. Ana viče, Miki, ne, moj pitka je Dobrica, samo bi ispao lepo kućence. Pozdrav Nataša Bockaj. Pozdrav, pozdrav. O, evo nam ga Majka Jovanović, pozdrav. Kad pozdravljamo mačke, ajde da pozdravimo Lea, kokoške i patkice, a može i komšnice, može. Ali su ti ovde sve komšnice udate. Ivan, El Komandantice, ima i drug jeger, koke i čaj od hmelja. Sad ja nisam u toku sa tom pričom. Ana, Luka, Miljković, hahaha, Omer. Raja, šta dođe kad se ukrsti zec i konj? Sad, Omere, sad si lupio. Kako može da se ukrste zec i konj? Baka Duda, slušam tvoje reklame pesma. Koje reklame, Baka Dudo? Ana, Omer, Visočan, neću da kažem, pitao si u grupi. Ana ili neko dr, Tonka, Omere, Klokan. Miki kaže, ljudi, ali nema Ljubiše, jel moguće da leži, prati i smeje se, a ne učestvuje ccc. Pa tu je negde Ljubiša bio, jel tako? Jel on se javio? Jao, ovi smajlići, znači ne šaljite te smajliće više, znači ne mogu da pročitam ništa od njih. Ispadnu zec u oči, Omere, evo, kaže El Komandantica. Ana, pa tvoje reklame, pesma cela ide. Omer, dobija se zekonja. Zekonja, kao. Baka Duda zekonja, evo i ona kaže. Kaže, Ana, šta svira ta mačka? Koja mačka? Ne svira ništa. El Komandantice kaže, Omer, smeje se, a El Komandantica masira meni noge, Miki, ruke zauzete. Val, nisam u toku, šta si se iznervirala? Pa Cvele me iznervirao, spremao je kuću i sve mi isporemetio, kujnu mi sređivao kao. Došlo mu i navalio, hoće da sredi, šta da mu radim, pustila sam ga i onda je sve ispreturao, znači haos totalni mi napravio i ne znam, znači nije mi po meri sve. Poslala sam ga kući i on se iznervirao, nije teo ništa da... Ja mu rekla da ponese, da ima sutra da jede, kupila sam mu onaj... Kako se to zove? Nije pašteta, ono drugo, narezak. Da ponese kući i on se ne ljutio, nije teo ni to da uzme. A nema kući šta da jede, mislim šta da mu radi? Luka, Ana, Matović, krećem sad u treće srednje, ali sam pao više puta pa sam stariji od generacije. Opušteno. Miki, po koji broj nosiš pa toliko dugo masira? 44. Jao, sad kad ti, koje ćeš oko da namestiš, sad će komandantica da te nokavutira. Majk, okej su udovice, tu više nema šta da se žali. Pa nema ni ovde udovica. Ovde su udate žene sve kod mene. Evo, komandantica plače. Omere, ne jede meso, ovo i Tonka ne jede meso. Ana, Luka, Miljković, ne glupiraj se, reci slobodno. Poklonit ću ti mačku ako kažeš. Ana, ti samo pokušavaš da se otarasiš tih mačaka. Daniel Kozul, pozdrav. Ana, ja sam te već pozdravila, ali ne čitaš. Koga? Pročitala sam, Ana, da ste me pozdravili. Vuk, evo ga, kad dolazi Kamen, ja se čula sa Kajom. Čula sam se sa Kamenim danas, ali kad je čuo da je Cvele tu, on nije znao da odgovori da li će doći. On organski ne može da smisli Cveleta. On je samo upoznao, Cvele, ne! Ko kad vidi moj đuveč, ne! Ne znam šta više voli, Cveleta ili đuveč. Ana, ha ha ha, ne da se otarasim nego poklonim. Pa nije nego hoćeš da se otarasiš mački, kao poklanjaš mačku. Ivan, Ana, šta ti misliš, znam li ja koliko Luki godina? Luka, Ana Matović, hvala na ponudi, imam mačora. A ja imam ove mačke, evo je čupa. Blesava moja, kako je mekana sva. Jesi, Vuče, bio si na blok, zato što mi postavljaš dosadna pitanja i opet ću te blokiram. Šta smo pričali? 10 sati, 36 minuta na spavanje. Vuče, zvaću ti mamu, znam kako se prezivaš, znači zvaću ti mamu, naći ću je na Facebooku, pitaću ja si ti Vukova mama i onda ću da je zovem i da je kažem, slušajte, ta ta ra ta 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 ra ta ta. Sad će Vuk da me ucvelji. Dacko, sutra na kanalu El Comandante bit će veoma dobar sadržaj video u vezi ribolova, koga zanima, posjetite kanal, inače stari ribolovac je deda El Comandante, e to ćemo da gledamo. Tonka, Đuveč, super, ja ga zovem Sataraš. Nije isto Sataraš i Đuveč, Sataraš je ono drugo, sa više paprike, a Đuveč je sa graškom. Vuk viče, Val plače, ma nemoj da foliraš da plačeš. Medina, ćao Valija, to je čupa, poljubi je za mene, obožavam je. Evo, ali imam labelo, ne mogu da je poljubim sad. Mogu malo, sve će mi ostati dlake. Evo, sve mi se zalepilo. Ona se linja, ona ima pod dlaku koja leti na sve strane i najčupavija je mačka. A tako si je lepo skockala, tako si je lepo uvalila, vidite kako voli da se češka ispod brade. Miki, Vuče, Vuče, bubo dete, blokirat ćete ove fine tete. Vuk je inače 6. razred klinac koji tu mene stalno nešto zapitkuje. Val, bit ću dobar, nemoj da mi zoveš mamu. Dobro, dobro, nemoj da mi postavljaš dosadna pitanja. Ana, meni se sviđaju te ćelave više nego one čupave. Kakve ćelave? Mačke? Ili pričaš o breskvama? Baka Duda, Medena i Abelku. Abelka je negde, a Beli evo ga iza mene. Ne znam da se vidi, ne vidi se. Evo ga Belisimo. Čekaj čupo, pomeri se. Evo ga Belisimo iza mene. Tu je on uvek pored mene. Jao, Omer, Vuk, prvo pitaj Val nešto, samo se ti zezaj, Omere, stavit ću te na 300 sekundi. Ana Matović, mačke, ćelave, ahaha, kakve breskve, kakve ćelave mačke. Tonka, Omere, ti si Bosana cijelima, da, on je naš Omer Dilber. Vuče, Vuče, buba lenja, sad će opet da te nema, bliži se blok. Vuk, neću, daj neki primer, pa šta da te pitam. Nemoj ništa da me pitaš. Pitaj njih tamo. Pitaj, ne znam, nekog u četu nešto. Samo nemoj mene da pitaš. Evo, Ana kaže, mačka kretenka mi pobacala sve cedvite. Pa kako smeš za mačku da kažeš da je kretenka? Ona to hoće da se igra i bacila ti sve. Ana, moram da je dam što pre. Stvarno si, Ana, znači razočarala si. Ne možeš s jednom mačkom da se izboriš, a tu imaš 8 kerova, znači njima posvećuješ svu pažnju, a jadne mačke ništa. Evo Vuk kaže nešto Miloše. Pitaj Miloša, Vuče. Sve što te zanima Miloša pitaj. Ana, ma ja ću da se igram sa... Baci mi je, ahaha. Gde ćeš da je baciš? Kaže, Ana, nisam htjela otići bez pozdrava, ali moram 4 puta, nisi me čitala. A, izvini, znači, malo preskačem. Umorna sam mnogo. Pozdravljam vas ako idete. Dobrodošli ste ovde, slobodno. Ovde je uvek neko zezanje. Evo, Vuk se priprema Miloša Stankovića. Da, Miloša Stankovića pitaj sve što te zanima. A gde je Sara, ljudi? A evo je Sara. Pozdrav, Saro, nisam te videla. Evo, vidite, ja sam prolupala skroz. Stanković, Ana, ali ti imaš ćelavu macu. Evo, Bože. Vidi, Miloše, sve sam Vuku naredila da tebe pita, da mene više ne gnjavi. Hoće da priča, evo, rekao ti, reci, Vuč. Saro, ja sam danas obnevidela, ceo dan sam slušala Celeta kako priča. Izribo mi je kujnu, tamo sve ispomerao, znači ja sam odlepila. Joj, živote. Kaže, Dacko Beli još nije zbrisao švaleraciju. Ma jok, moram da ga ugojim, da ga sredim i onda ću da ga steriliš. Bolje za njega, već je mator on. On je sav ofucan jadan i da ostane unutra sa drugim mačkama, da ima duži život, bit će mu mnogo bolje. Miki Dijana aktivira Ljubišu da piše, mislim ne, ko kasirku da pukne u sobi. Stanković kaže, evo me Vuče. Majka Jovanović, kameni bude po neki put interesantan i duhovit, svele je kao aspirin za spavanje, hoćemo kamenog. Znam, ali kameni neće da dođe zbog Cveleta. To je problem, zato što ne može da ga sluša. Ili ja ne znam, retko ko može da izdrži da sluša Cveleta. Cvele stvarno ne zatvara usta, ljudi, znači on non stop priča. On je od jutro, znači kad sam ja u 11, 12, ne znam nija, ono, stigla iz Grocke, možda i kasnije, ne znam. On je, ne znam, ne mogu da odredim u koje vreme. Ovi sam stigla. U svakom slučaju on priča od tada. Do pre pola sata i više, ono. Do pre sat vremena je bio tu. Ja ne mogu više, meni je ispran mozak. Tralalalalala i ne zatvara usta. Kaže, Vuk, nemoj molim te da mi daš nekom drugog belog. Neću belo, beli ostaje kod mene kući. Omer kaže, Biljo, jel me vidiš, ba? Pa vidimo te svi, Omere. Sara, bio Cvele, nisam u toku. Da, ispro mi mozak. Ana, Vuk, pro, hoćeš ti belog. Šta belog? Beli mačak ostaje kod mene. Baka Duda, na mom kanalu deca nemaju prilaz. Tako je. Ivan, Luka, Miljković, šta ti misliš da bi kum rekao? Tačno sve može oko... Dobro, opet nisam u toku. Vuk kaže, neću, naravno, belog, imam ja mog psa. Dobro. Elvira, pozdrav za Val. Pozdrav, Elvira. Ana, Vuk, pro, kojeg psa imaš? Evo, Ana ima 100 kučića, pa je zanimaju psi. A mačke maltretira. Ne vodi ih u šetnju i tako. Ne da im da se igraju. Jedna mačka stane i samo mjauče i ceo dan mi priča kako je Ana maltretira. Kaže, Medina, Vali, jel ti pomogao danas Cvele u kući? Jeste, pomogao mi je, ali toliko koliko mi je pomogao mi je odmogao. Sve mi je razmestio, znači i ja poludim kad mi neko pomeri nešto sa svog mesta i znači to me živcira ono. I plus priča koja je bila non stop, nije mogao da prestane da priča i ono, obnevidela sam, znači ne znam za sebe. Ana kaže, zanima me zašto preskačeš po 10 poruka, zato što pola poruka ne razumem ko kome i šta ko koga pita. Znači kad bude nešto konkretno gde svi učestvujemo u razgovoru zajedno, onda ću da čitam. Ivan, Ana, čini mi se da Val puno preskače. Evo, Ivan kaže isto. Pozdrav Miloše Saviću. Evo, Vuk mali kaže da ima Labradora. Ana kaže, svi kažu, vidiš, pa preskačem. Zato što vidite, ne mogu ni da držim live, da sam šlogirana, da hoću da idem da spavam. A moram da držim live, od toga živim, šta da radim, ljudi. Gordana Goca, pozdrav. Kaže, Omer, Val, mrale je tu, gleda, ali neće da dođe, blokirat ćeš ga. Neću da ga blokiram, to se ja šalim, bre. Evo ga, El Comandante. Gde si, El Comandante? Si živ? Pustila te iz podruma. Stanković i to što kažeš, kaže. Biljana, ljudi, odoja. Važi, Biljana, pozdrav. El Komandantica, Ljubiša, ideš spavati pred vratima sad odmah. Vuk, Vali, jel znaš da su laboratori pametni? Ne znam, ja ne znam ništa o kućima, znam samo da je ovaj moj Leo mnogo glubas. Da je ona loknica od njega 10.000 puta bila pametnija i da je mnogo bolje primaćivala kad neko dolazi, odlazi, ona me čuvala ko vatra, ono, živa. Znači, a Leo spava, ljudi prolaze, baš ga briga da laje, ma kakvi on. Možda dođe da me ukrade ko hoće, Leo, ma kakvi. Laje samo na čitača struje, ne znam, možda mu se nešto zameri. Ana kaže, ja znam da su mešanci najpametniji, pa Leo je mešanac. Gordana, deca trebaju da uče da kuvaju od starijih iskusnih kuvara. Pa decu to ne zanima. Retka su deca koje zanima da kuvaju. Ana, pit najbolje obezbeđenje. Ja se tih kučića, Ana, plašim. Ti pitbullovi, to je, ja ne znam, stvarno me je strah od njih. Vidiš da tebe taj pas nokautira non stop, brate, stalno si u modricama. Ja ne znam kako to trpiš od psa. Vuk kaže, moj pas danas polaže kerovi, on trči ka kapi. Prolaze kerovi, on trči ka kapi. Pa dobro, hoće se igra, laje. Bred prestao pit. Evo, El Comandante kaže. Ana kaže, dovešću ti ga jednom da vidiš kako je dobar. Pa dođi, dovedi ga, ne znam, ja se plašim pitbullova. Tih i tih, kako se zovu, Stafforda i to. Meni tvoj liči više na Stafforda nego na pitbulla, ali dobro. Biljana, Ivane, Omer može da mi piše šta hoće, ja ništa ne vidim. Evo i Biljana isto ne vidi ništa ko ja. Jao Bože, znači, ajde ideš na blok ovaj. Ima li dana kada neću nikoga blokirati? Gordana, Varl, našla sam mače u kanalu danas i našla sam u mamu, evo ih sad spavaju u transporteru i sisa. A Gordana, da li si možda videla da li ima još negde mačića? Jel znaš šta mački rade? Ona odnese jedno mače na jednu stranu, drugo na drugo, treće na treću i tako raspodeli mačiće da ne može da, ako neko naleti na jedno, da ne stradaju svi, nego tako da obiđi tu teritoriju ili pusti macu da vidiš da li ona ima još mačića, ali možda su negde napolju gladni. Je, znaš, Gordana? Sigurna sam da ima više od jednog mačeta. Gordana, nisam videla drugo mače, ja sam na jedno naletela, nema drugog. Negde u okolini mora da postoji još neko. Ostavio je otvoren transporter, ona će sama otići pa će ga naći. Da, da, pa zato što je dugo bilo samo, verovatno zato je mjaukalo. Tako da ostavite transporter otvoren da ona može da nađe, ona će sama doneti druge mačiće. Ako je u blizini gde ste je našli, nadam se da nije daleko od kuće. Jao, ljudi, ja sam mnogo umorna. Znači, baš sam šlogirana, pogledajte me. Totalno sam šlogirana. Sad, kad bi mogla nekog da ubacim da umesto mene vodi live, to bi bilo super. Kaže, Gorana ispod prozora mi je mjaukalo. Dobro, dobro, pustite samo macu da ona može, možda će da donese još neko. Čim se ona osjeti da je tu sigurna, dajte joj hranu, vodu, mleka. Ako doji, treba joj i mleka. I da doneće ona i druge mace. Sigurna sam da ih ima barem 3-4. Kaže, mrala je Val, idi spavaj, live neka teče. Pa šta da bude live prazan bez mene? Kaže, Miki, ubaci komandanticu da bismo videli Ljubišu. Sad mi je kasno da nekog ubacim. To je trebalo na početku. Kaže, komandantica Val, ti hrči, mi gledamo... Važi, to je sad trend na TikToku. Pa da, izgleda, ali ja ne mogu da hrčem kad spavam. Dobrica moja, ona mačka hrče. Gorjana, čupa, teška maza. Ona je teška uvaljivačica. Evo je tu, uvalila se. Uvalila se moja čupa, jedna slatka. Sve mačke su tu kod mene u krilu. Uvek kad imam lak, neka dođe. Kaže, Gordana, da, sve sam joj dala praške šunke i pečenice i mleka. E, super, super. Samo joj ostavite otvoren transporter da ona može, ako hoće, ili neki prozor, nešto, da može da izađe i da može da, ako ima još neko mače. Gordana kaže, Valija, si skola džuveč. Jesam, pre lajva sam baš pojela. Jedan tanjir, sutra imam još drugi, to je to. Kaže, El Comandante, Val, ti spava, ja ću hrčem. Pa da te okrenem kameru nekako, da tebe snimam. Ovaj YouTube stvarno fali mu dosta opcija. Fali mu opcija da ubacimo 5-6 ljudi, da svi budemo u live-u, da se zezamo. Znači, bio bi mnogo jači live, ono. Fali mu opcije da ja mogu sad nekom da predam live, recimo, i to fali. Tako da, ono, znači, stvarno... Evo, Miki kaže, Ljubiša, ti već dremaš, držiš telefon u ruci i jednim okom gledaš TV, znamo te. Kaže, Gordana, ako tako ću uraditi, hvala za savjete i informacije. Da, da, za svaki slučaj, ako ima još neko mač. Pita me kako kuvam đuveč. Pa stavim ga u šerpu, đuveč i grašak zajedno, jednu kesu đuveča, jednu kesu graška. Kad imam krompira, umesto graška stavim krompir, ali sad grašak uglavnom stavljam, ili nekad stavim đuveč i boraniju. Sve zavisi kako ima šta u prodavnici da se kupi, i onda sipam onaj bio način, tako se zove taj začin, bio način. Sipam jednu supenu kašiku, sipam malo ulja, dolijem vode preko, ono, da bude nekih 2 cm, i onda stavim na laganu vatru da se kuva. Da se raskuva, onako da se raskrčka. I to za 45 minuta je gotovo. I ja tako pravim đuveč. Ne pravim ga ono... Čula sam da neki ljudi prave đuveč u Reni. Ja to prvi put čujem. Ali eto, tako je. Kaže... El Komandantica, Val, pročitaj šta ti Ljubiša napisao. Gde? Val, ajde ti spava, ja ću je hrčem. Pa to sam pročitala. Ne vidim više ništa. Kaže, Miki, jel ti imaš kameru u mojoj sobi? Sve si pogodio. Miki te pročito na keca. El Komandante, Miloše, 300 sekundi. Ana, pomazi macu i slika je, voli mace, evo ga Stanković, neumoran. El Komandantica, umorna, Ivane, dešava se. Ana, jebute, uhvatila sam je da je pomerim i izgrizla me, ahaha. Pa da, ne vole je mačke. Kaže, zvaću je Dijana. Kaže, Biljana, Miloše, jel sam ja jedina shvatila šta joj hoćeš reći? Pa izgleda. Vuk, idem, ustajem sutra rano. E, tako te volim, Vuče, aj na spavanje, laku noć. Komandantica, ha, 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 Anči, kako je oko. Evo, Mrale, kaže, Biljo, nisi, svi smo skapirali, samo ćutimo, ono. I to je naš Stanković, on to tako... Gorjana kaže, šteta da Cvele nije tu. Gorjana, ja njega ceo dan slušam. Vidiš da mi nije dobro od Cveleta. Ubio mi je energiju. Koji njih dvoje su u vezi? Ko bre? Ko je u vezi? Vuk, moram da ustajem sutra u 7:30. Pa rekao si, Vuče, da moraš da ustaješ, idi spavaj, ajde, laku noć. Mnogo si dugo budan, mnogo je ovo kasno za tebe na spavanje. Ajde. Pa veštica i čovek u manti. A da, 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 oni su u vezi definitivno. Samo nešto se kriju kao nisu. Nešto kao se prave da nisu u vezi. U vezi su 100%. Evo, Marina, pozdravljam Raleta. Vidite, teta Marina, ja sam danas se obukla u žuto, ko vi. Što volite žuto, volim i ja žutu boju isto. Ko je u vezi bez veze? Miki, Mrale, čovek u mantiji ne priča viceve, prvi znak veze. Pa da bre, odlepio je, zaljubio se u vešticu. I još ona njega kao ignoriše. Šta kaže Ana? El Komandantica, znam šta si pitala, ahaha, ali kažem ti da ću da vidim koje oko odgovara ovom kretenu od mačke. Jo Bože, ona mrzi mačke, maltretiraš, zlostavljaš mačke, Ana, brate, da donesi mi tu mačku, molim te. Samo je steriliši prvo. Donesi je, znači kad stvarno ne možeš da je podneseš, ona jadna, meni je nje žao, znači stvarno mi je donesi. Ako ima mesta za 12, imaće i za 13. Ali bit će ti posle žao, nedostajaće ti, neće imati ko da te keca. Kaže, ne mogu, mala je za sterilizaciju. Koliko ima meseci? Treba da ima 8 meseci za sterilizaciju. Stanković, idem da popijem 2 šljive i da gasim svetom vodom. Ana, ja bih ti pre poslala one mirne nego ove divljakuše. Pa ja imam divljakuše ovde sve, oni celu noć skaču dok ja spavam, ja ih ni ne čujem. A ceo dan spavaju. Evo sad su se svi uvalili, tamo su po krevetu, rasporedili se, čim ugasim svetlo. Bum, tras, dum, duš, drž, drž, i onda nađem ujutru haos, sruše stolicu. Znači, ne znam šta rade čim se jure, sruše mi stolicu, sruše mi kolica, ova, sve sruše sa stola. Koliko puta nađem prolivenu kafu, ako ostavim šoljicu kafe, ono, ili sok mi prospu, znači uvek nešto bude. Vuče, laku noć. Ništa, evo 11 sati. Ljudi, ja završavam live, ja ne mogu više. Znači, ja sam ukokana, ne mogu, mozak mi je ono odlepio, jedva gledam, vidite da sam se izbečila. I sutra ću, valjda, nadam se, samo da ne dođe cvele, znači, uspeti da izdržim ceo live da držim. Evo ga, Vuk, laku noć, nemoj da mi zoveš mamu. Ako budeš bio dobar i odeš na spavanje, neću. Ništa, završavam live. Ljudi, vidimo se, ljubim vas. Pozdrav, laku noć.